Ko ste aprila prišli na trenersko mesto, ste dejali, da bi radi pustili trenerski rokopis na domžalski igri. To vam je zagotovo uspelo in verjetno ste s temi prvimi 8 meseci službovanja ob Kamniški Bistrici zadovoljni? Pa dobro, to vi javnosti, vi fudbalski stručnjaci, mediji i tako dalje, javnost to već tvrdi da je tako. Ja mogu samo da potvrdim da se rukopis vidi i on se vidi kad menjamo način igre i sistem i upravo o čemu pričamo, pressing, zona, kombinacije, a to je pre svega zahvaljujući toj izuzetnoj disciplini i posvećenosti ovih momaka. Možete vi zamišljati što god hoćete i probati kad dođe utakmica, ako nisu disciplinovani, to onda ne liči ni nešto, imate brojne primjere za tako nešto. Ovi igrači mi omogućavaju da mogu da radim što god hoću, da mogu da menjam kako god hoću, naravno je bukvalno, ali u tom taktičkom smislu i moje zadovoljstvo da mi odemo još korak dalje. A vidim da su i oni, vidim po njima da su spremni za nova saznanja, da su spremni da sami analiziraju sebe, da su spremni da sami prave individualne programe, da se sa nama iz stručnog štaba konsultuju, da su spremni da sami analiziraju utakmice. Pa znate li koliko je bilo utakmica koje su igrači sami ovde analizirali, pripremali protivnika, a mi iz stručnog štaba i ja samo sedeli, slušali, možda postavili pitanje, i tako smo se spremali za utakmice. Ne znam i ne zanima me kako radi na drugim stranama, ali to je jedan prostor sjajan koji su ovi igrači prihvatili i sad nema stajanja, nema odustajanja, nema kočenja, nema zašto da predahnemo, bit će vremena za odmor, znači nema nazad, pokrenuli smo jedan proces, oni su mladi, još to ne shvataju, sad očekuju da ih malo tapšemo po ramenu, da žive na nekim, ali ne znam kojim, lovorikama i tako dalje, ovog trećeg mesta Evrope, najmlađa smo ekipa u ligi po proseku zvanično, moraju da shvate da sad samo moraju dalje, moraju da daju gas, ako drugi idu na odmor, mi ćemo da radimo. Pa kad se budemo sreli s onima koji sad odmaraju, koji sad više žive i treniraju po kafićima, po noćnim klubovima, ovi momci koji rade kao Spartanci u nekom delu, kad se budu sreli, nema šanse da mi ne pobedimo, onda će to biti zadovoljstvo. Rano je da ubiramo plodove nekog rada, ali ništa još nismo do kraja završili. Rano je za zadovoljstvo, ovaj fudbal je ovako nezgodna profesija za čas, pošto smo javne ličnosti, pa nas ima puno u javnosti, novinama, televiziji, ko počne da koristi te blagodeti, pa je tu, mladi su ljudi, pa su lepi, pametni, zgodni, utegnuti kao manekeni, znači puno je i devojaka, puno je svega toga, puno je prilike da se uđe možda u neke poroke, ko u to uđe, on onda ide stramputicom. A ko shvati da ima vremena za sve i da budu umereni u svemu, pa i u radu, ali da more da dodaju rada, uvek mora više, oni će uspeti u karijeri i ja upravo to probam ovih dana da im prenesem, da shvate da to moraju, a što se tiče kluba, da klub isprati sve svoje obaveze i da ih učini da oni na zimski odmor i ove božićne praznike i novogodišnje odu zadovoljni, naravno to se ne postavlja pitanje, ali da mogu da provedu lepo te trenutke u svojim porodicama. Kakšen bo vaš cilj u spomladanskem delu sezone? Pa ja želim samo da se svi zdravi, prvo sad rastanemo pred božićne praznike, a da onda posle tog odmora u januaru mesecu se svi zdravi vidimo, orni, odmorni, spremni da odemo korak dalje, da ovo što smo uradili ne tapšemo sebe i kažemo bravo, dobro, i tako ćemo, nećemo tako, hoćemo za malo više, za malo bolje, da odemo korak dalje, da mi budemo zadovoljni, uvek smo to pričali, nije bitno ni šta će novinari reći, ako je uvek lepo da vas hvale, nije bitan ni položaj na tabeli, ako je uvek bolje biti u Evropi kao mi sad nego biti sedmi. Bitno je da mi znamo da smo dali sve od sebe, da mi znamo da smo spremni za nova saznanja, za nova učenja, za nove prostore. Ako tako nastavimo, a nema ako, moramo tako da nastavimo dok sam ja trener, onda su to nova zadovoljstva i onda kad ovako pogledam sa ove distance, proći će sve, pa će proći ovih 5 meseci ili 6 do kraja maja. Brzo će proći, ali se radujem tom periodu, ili je to i novi prostor za mene, novo istraživanje, novi odgovori, na kraju krajeva, novi kvalitet i moje učenje, moj napredak uz ovakve igrače, ili kad imate jednu grupu koja hoće da radi, da napreduje, da istražuje, onda morate uz njih da učite, a ja sam, Boga imao sreće, da učim i od svojih igrača i na pozitivnim, negativnim primjerima, pa očekujem nova saznanja, eto tako da kažem, nova saznanja, nove radosti, nova zadovoljstva i ono što nam najviše nedostaje, ili meni, nova uzbuđenja, takmičenje, jer zbog toga se trenira, zbog toga se živi. Ste se že do dobra spoznali Slovenijo, kako ste se privadili na življenje v Domžalah? Pa lako je Slovencima sa mnom, lako je meni sa Slovenijom, prelepo je ovde, ljudi su dobri, gostoljubivi, na svakom koraku
sad me malo više to i prepoznaju, to je onaj deo javnosti šta učini, pa sam poznati komšijama i u tom bloku ili uopšte svuda. Znači, živite kako hoćete, nemojte samo da rušite, narušavate ovaj mir. U Sloveniji se može lepo živeti, ljudi su druželjubivi. Prema tome, za mene koji zna za trasu, stadion, kuća i nema neke velikih zahteva, ali da, prelepo mi je u Sloveniji, to je zahvaljujući svima vama i ljudima u klubu pre svega i naravno svima onima okolo kluba. Včeraj ste praznovali rojstni dan, kakšne so vaše želje ob tem osebnem prazniku? Pa nisam imao posebno želju, ali to je uvek, ajde da probamo da doživimo i još 46 za početak godine, eto to je, ako je 46, ajde još 46, pa evo pozivam i vas i vas lično i mog prijatelja Sedu da zajedno slavimo moj 92. rođendan za početak, a posle da vidimo ko će gde biti, eto. Super, hvala lijepa. Hvala i vama.